Pozdrav ljudi, evo nas ponovo u Hrvatskog Games i danas ćemo igrat jednu horror mapu G-modu i krećemo. Tamo rekli su tamo da nemam nikakvog moda. Šta je ovdje? Jaj! I šta? Kako se ključ? Možda se da ono otvort, ne znam. Joj. Sam se uplašio. Trv. Evo trv. Ne da se. Joj. Sam se uplašio. Bre, sigurno bilo nastavak. Trebamo ga ovako nositi ili ja ne znam. Evo. Evo ga. Nemamo ništa. Trenutno. Ovo bi... A nećemo ići dolje, idemo tamo. Ne mogu trčati, šteta, ali smijemo ovo koristiti. Tak je pisalo tamo. A, to je ovo, ne veze. Tu smo bili, tu nismo. Nema ništa. Ovo je zadnja. Tebe, hajmo uzeti, šalim se. Nema ništa. Ne da se dramo. Moramo ići tamo. Morat ćemo ići ovdje, jajne. Isuse! Ljudi! Kako se sad preplašio? Isuse! Adrenalin već narastao. Ajmo uzeti tu. Šta? Ovo se samo. Dobro. Ne možemo i ništa. Ključ. Ajde, sad moramo ići gore. Evo ga. Sad se uplašio sad, kakva prvo fora.
iskoči. Vidiš da ne iskoči. Dobro, nije. Fuck! Jaj, treće nam ona lopata. Zašto? Zašto? I sad ko zna gdje sam ja ostavio. Evo je. To će nam trebati, ja mislim. Nisam je uzeo. Mislim da nam treba. Eha! Baš fora. Šta ovdje bi? Tamo. Sam ja vidio. Eto ga. Ne! Šta? Ne. Sad ću ovdje nešto skočiti. Znam. Sad ću nešto skočiti. Neću. Otiću. Šta bi trebali? Ne mogu tu, moramo ići gore. Isuse. A tu ćemo završiti epizode. To je to što ću ove epizode. Lajkujte. Šta? Gotovo je ovo. Dobro, to je to što ću ove mape. Preplatite se, subscribe-ite i šerajte. Ćao!